Šta smo u ovim evropskim gradovima mogli da kupimo za 10 evra? I kakve su cene tamo? Šta u Rimu možete kupiti za 10 evra? Čekamo da probamo najčuveniju pastu u Rimu. Evo, cena je 4,5 evra, a idemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Evo kako izgleda ova pasta. Magnete i razne neke suvenire možete kupiti za 1 evro. Kroasan sa pistaćima i kafa za poneti su 3 evra. Evo, vozimo se metro u Rimu. A pojedinačna karta košta 1,5 evra. Ovo je bilo 10 evra, a šta može još? Obrok u restoranu možete jesti od 7 evra, a za 3,5 evra možete kupiti dve kugle sladoleda ili sandviče. Kako je sladoleda? Bolje od čokolada. Fantazije, pistaći pod obavezno. I čokolade je sladoleda. Ajde vidimo šta se možemo da kupimo u Nici za... Za 10 evra. Evo croissant. Ili baget možete kupiti za 1 euro. Pica maslina, 2,20. Evo, voda 33 centa i 3,5. To je sve 10 evra ukupno. Evo, za 10 evra možete kupiti 4 ovih odmetača za 100. Evo, 2 cegira su 10. Šta se možete kupiti u Portu za 10 evra? Magnet već za 1 euro. Metro od aerodroma do grada 2,75. 2,15 je vožnja, 0,6 je kartica. Vidio se za 4 euro. Pa naravno kafu i nezaobilazno na to. To je ukupno 9,95. Hajde da vidimo kako se cena u Lisabonu. Evo nas nakon 4 godine pa da vidimo šta se promenio. Pojedinačna karta je 1,65 plus kartica od 50 centi koju dopunjavate, ali najviše se isplati dnevna karta od 6,80. Cene u restoranima su okvirno od 15 pa naviše, burgeri su od 12 do 20, tapasi su oko 10, a povoljnije opcije su fast food restorani. A evo, ovo vam je dobra opcija da jedete u marketu ukoliko nećete da dajete po 15, 16, 20 evra u restoranu. Kafa je svuda oko evra, dok je pastel danata oko 1,30. I koja je cena vina? Ova čaša je 3,5 evra. Vino je povoljno i u kafićima i u marketima, ali ima i onih skupih s obzirom na ponudu, tako da ćete naći vino i za par hiljada evra. Magneti su od 1 evro, a ima i drugih povoljnih svrha. Marketi su generalno povoljniji nego kod nas. Nekretnine su kao i u Srbiji, a ima i povoljnijih. Cene smeštaja možete vidjeti na pretrazi na dvaranca.com. A kad podvučemo crtu, Lisabon je u nekim stvarima jeftiniji od Porta koji smo skoro posetili, a nešto i skuplje. I možemo reći da je Portugal u principu pristupačan za svačiji džep. Da li je Amsterdam stvarno toliko skup? Hajde da vam pokažemo kakve su cene. Na ulici možete jesti od 4,5 evra. Za obrok u restoranu će vam trebati od 20 pa naviše. U brzoj hrani od 7 evra, a u mleku možete i za manje. E, naručili smo čaj, dobili smo mlako vodu i dobili smo da biramo koju želimo. Amerikano smo pili za 3 evra. A bilo je kafiće gde je espresso i 4. Ovo su cene gradskog prevoza. A ako dolazite kolima, ovo je cena parkinga. Suvenira ima baš povoljnih. 3 para čarapa za 10. Slike od 5 evra. Magneti su evro i po. A ima suvenira i za evro. Ovo je definitivno najbolji suvenir i on je 7 evra. Buket lala od 3,5. A nekretnine su paprene. Možete krstariti kanalima za 16 evra. Muzeji su uglavnom preko 20, a ima i par povoljnijih. Kod nas u opisu profila imate link gde možete naći smeštaj. Kao i kako da organizujete samostalno putovanje korak po korak. Pa pratite nas!